sati. Evo došli smo do moje srednje škole. Vjerojatno još nema nikoga jer nam je praksa danas tek oko 10 do 3. Tako da se vjerojatno još niti neće sprdat. Pa ćemo pričekati da neki od mojih hajvana dođu. A sjedi za jebance. Srčkej. Ljudi, pozdravite najvećeg Hajdukovca ovdje u cijeloj školi, pozdravi se. Šta si se usro? Ovo je mali puta, to je mali puta. Da vidiš što je sad bilo, hvatamo ti mi ovog jednog malog. Lik misli da ćemo bacit petardu, a uopće nismo. Ovo vam je najveći fan Torcide. Nemoj mi pokazivat srednjak. Prijatelj, dragi! Aha, da, ti bi se zajebao. Zajebao, znaš kad ti pukne u prstima peče? Nemaš reflekse za to. Dajde, razboju imaju auto prolazi. Ali oni imaju preslabe prste. Da. Opet trube. Ma nek strubi mali. A šta? Onak pucu boli mi penis. A te peče da dozi. Ne! Ne! Daj nam zapali. Pa kaj se lud tu da pališ tu kameru? Briga te! Ljudi, jeste čuli šta je rekao? Kaže, nek baci baku ovu petardu pred kamerom, on kaže, briga me, ajde, kada završi video, like za njega. A zaboži, daj nam, da baš tu kako do ovog puta. Kamera te snima. Koliko je sati? Trubite si mamu jedno mater četničku. Ja mu ne vjerujem da ne najebu još. Pa da, ja mu ne vjerujem. Da su to neki brzjanci kao Karamatiću i tako, onda već i da. Piraticu onda mogu. Onda bi mogao bacit piratica, tu stigneš. Zato dim je... Uostalom sutra se otvara Mirnovec. Ljudi, sutra se otvara Mirnovec koji je u Hrvatskoj, obavezno odite tamo. Dođi Lovro vamo. Kaj? Kaj idemo tam, dječko? Puto puto neki smrade, neki je snimam, posljednik je biti kaj? Dubravko. Dubravko. Idemo tamo, ajde. Ma tu je ova škola, ajmo negdje ovdje. Tu je kamera. A ovak je ajmo iza. A gdje je iza? Ajde, Lovro, dolazi. Denis vodi. Ajde, smrdiku, dolazi Simo. Eto vidite šta mi priča budala. Di ću ju zapalit? Di ću ju zapalit? Pa da, ajde, pa da tu rokne negdje u blizini. Ja, pa kaj mi ješ kod Lovre? Pa Lovro mora sam biti. Pa, di ćeš ju bacit? Pa po toga. Ali nemoj bolje. Ajmo onda iza. Ha? Ti tu baci. Uostalom, neko je došao. Neko je došao. Ko? Prof. Ko? Neka prof, ja se da nije Raska jer bi najebali. Nije neko i... Ko? Pa pitaj me, otkud ja znam? Koliko je sati? 5. Ajmo na igralište. Vek nisi snimao, a? Snimite mu njegovo ono... Evo vidite kako...
Lik 4 puta govori o Vekiju, znamo da nije niš snimao. Osim muža nešto snimao. Neki novi klip, nešto snimao muža, nešto snimao muža. Nešto snimao nešto. Dobro, znamo to. Kaj snimao još? Ljudi, mi moramo prekinuti pozdravi. Vidimo se momci. Ako snimit ćemo i kasnije vlog, to jest ja kada se vraćam kući. Ako vam se svidio klip, ostavite like, to jest ne još, ali svejedno. Za njega ostavite like zbog onog što je rekao i to je to za sad.